Iče šesta borba, šesti par. Tadi Zekan sa svojim lugom i sa drugim medaljem ovde, Mune Forča. Može, može, evo rekao Kovač, nije do mene. Budite pripremni. Tamo je publika. U ovom drugom krugu. Hajde Husi. Tako je, evo krasimo Šahmana. Sina Vasina sa Vasinja. Imamo nekada šampiona, legend, cvijana, tako Krasime. Pozdravimo i njega jednu lepu za publiku, zaslužio to Krasime. Ovo je Kutanja Krasime. Naravno. Na Koride. Neki nas prozivaju ovako onako, ali neka im, eto im, neko oni pričaju. Nama je lijepo, jel tako Ljukane? Jel tako majko Tubića? Evo, nikad ja ne bi znao majko Tubića da nije to to. I mnoge ljude. E da vidimo sada. Brizan ili Zećo, ne da se, Brizan. I Zećo pokušava. Uporan je. Hoće tudi para. Goni gila! Nije, još. Naravno. Srđa, je rekao kraj. Podigao ruku. Brizan Ante Šašana Kočevi životi vrijegu i bio je pobjedio. Salka pozdravi ta dobra dva momka iz ovog travnika. Salka. Šalo i Pepo, tako je. Ali snimate, nema sud. Ja ga gledam. Ante, slušaj malo Ante, ne mogu pahniti. Antu Šašana, Krasimu i Šahmanu želimo više sreće drugi put. Ako ima neka Korida koju nisam najavio, slobodno donesite papir, napišite, najavit ćemo. Nemoj! Ipićemo i šestom borbom. Šesti par.
Kotar, Eri Hedirin Hasiliće, pozdravimo Hedirine, publiko, to je taj gospodin, mnogi ga ne znate, to je taj Hedirine. Jedni veliki najpouzome, gigante, velika industrija, mesna industrija Bajera, preko 150 poslovnih jedinica,